Ćao svima, dobrodošli nazad u današnji video. U današnjem videu smo došli na jezero Laguna u Banatskom Velikom Selu i u današnjoj epizodi testiramo metodu na koju je Extracard tim iz Temerina osvojila državno prvenstvo u Mađarskoj prošle godine, koji su ujedno i sponzori današnje epizode, više o tome malo kasnije. Ja sam stigao na jezero sinoć, negde oko 7 sati, zabacio, nahranio, uvatio sam jednu ribu negde oko 2, nažalost mrest je bio do pre par dana, pa je riba dosta izubijana i jako slabo jede, ali ja se nadam da ću s ovom metodom uhvatiti nešto riba. Ovo je za mene isto nova metoda, pošto ja na ovo još nisam pecao nikad, tako da vidjet ćemo kako će ispasti. Ova metoda je takozvana bag metoda, u kojoj se koriste PVA vrećice i u kojoj se ubacuje ceo sistem i oko sistema se stavlja sitan pelet. Sistem izgleda ovako. Ništa previše komplikovano, dva zrna gumena kukuruza, krajem kudica šestica, kratak predvez od nekih 10 cm od mekane strune, ovo je 20 libri struna, zatim ide virbla, ide mala perlica ili ti gumeni stoper da zaštiti čvor i ide ovo specijalno olovo koje je pravljeno za ovaj metod pecanja. Ovo olovo, kao i sva hrana i potrebne stvarčice za ovaj metod, proizvodi Extracard Team isto. Znači, uzimamo PVA vrećicu. I vrećicu prvo ubacujemo naš mamac. U ovom slučaju je to gumeni kukuruz, dva zrna gumena kukuruza. Zatim, pored našeg mamca, koji je u jednom ćošku, ubacujemo ovo specijalno dizajnirano olovo. I na sve to punimo pelet. Dok ne stignemo do negde do polovine vrećice. I to polako sve sabijemo. I na kraju samo zavrnemo kraj. Liznemo malo PVA da se otopi i da se slepi. Dobijemo ovo jednu izuzetno kompaktnu prezentaciju. I gde se u ovome nalazi u jednom ćošku naš mamac, u drugom ćošku naše olovo. I ova prezentacija izuzetno dobro leti, možda se zabaci jako daleko. I kad se otopi pored našeg olova ostane mamac i sve je izuzetno kompaktno. Sljedeća stvar koja je izuzetno bitna za ovaj sistem su likvidi. Ovo je PVA bag likvid koji je Extracard razvio specijalno za ovu tehniku. U pitanju su likvidi koji su PVA friendly, ne tope PVA i imaju ovaj sjajan vrh koji se samo nabije u PVA vreću. Za ovu vreću koristim Gold Corn. Izuzetno lepo miriše, kukuruzni jedan likvid. I sad ovo ide na nahranjeno mjesto. U suštini jako jednostavan sistem, samo malo duže traje da se napravi. A sad, koliko je efikasan, govori to da su oni usvojili prošle godine državno prvenstvo Mađarske i da u septembru idu na svetsko prvenstvo u Ukrajinu,
za koju se pripremaju trenutno. A ja sam došao da testiram za sebe da vidim kako ovo radi. Koristim tri različita sistema, to jest sistemi su isti, ali tri različita mamca. Na jednom je pop-up 12-ka, na drugom je pop-up 16-ka i na trećem je kukuruz. Probaću jedan i sa Tigerom. Najefikasnije je kad se koristi ova metoda sa pop-upima, tako su mi oni rekli. Ali evo, probat ćemo razne stvari pa ćemo vidjeti šta se nama pokaže najbolje. Kad se malo čovjek ispraksa, ide brzo. Evo koliko mi je trebalo minut. E, a u ovaj bag ćemo staviti jagodu, samo da je ja nađem. Jagodu. Pošto je ovo voćni pop-up, pa da bude sve u tonu voća. E tako. Ide i ovo i onda još jedno. E, treća vreća. Treću vreću stavljamo Squid Plum. Squid Plum je treća vreća. Poslednji deo ove slagalice jeste Magic Spot Mix, koji je Extra Cup Team razvio do savršenstva. Imam dve stvari koje ja koristim danas. Jedna stvar je čist tigrov orah, a druga stvar je Magic Spot Mix, koji se sastoji od 50% tigrovog oraha. Ostatak su šećerac, kukuruz i konoplja. Nijedan od ovih ne sadrži konzervanse. Obe stvari sadrže aminokiseline i beteine. Vidite, ova kesa je skoro prazna, to je do pola je, pošto sam ovo otvorio sinoć kad sam hranio. Izuzetan je spot mix, baš onakva kako ga ja volim, da bude lepljiv i ljigav. Sve je prirodno, bez konzervansa. I sve dolazi u ovim upakovanim vrećama od po 3 kile.
Odličan je Spot Mix, odličan je i Tiger. Tiger je baš onakav kakav treba da bude. A s obzirom da je 50% Spot Mixa Tiger, to je isto jedna pozitivna stvar. Sad kad smo ovo sve izmešali, sad kreće raketisanje. Za ovaj Spot Mix mora mala lopatica. Jer bi inače uflekali sve. Ja sam trebao doći sljedeće nedelje, ali je sljedeće takmičenje. Jedino sam ovo mogao da organizujem. Pacio sam jutros. 10 raketa. Puna ikra, jako su besni, čim izađu iz vode, jako su besni, jer... Zbog vode, ali izuzetno su ligavi. Sada da vežem novu vreću. A ovo je došlo na bijeli pop-up. Modifikovao sam malo sistem, da ide malo brže, stavio sam brzu kopču, jedno izmenjivo. Namestio sam ove distanc stikove da mogu da merim uvek istu daljinu, pošto je tanak najlon, pa moram da otkačim klip. Ne smijem da ga ostavim, mada sam malo pre zaboravio. Ali dobro, bit će bolje.
krenuo da pravim doručak i to je ručak i udari riba. Za goreće mi papi ne otpada. Pum. Ja. Opet na beli. A nije se dobro zakačilo. Dobro. Idemo dalje. Ajde probamo još malo da hranimo. Pošto mi je ona riba otpala na pola puta. A od tad je prošlo jedno 20 minuta dok sam ja. I nije ništa drugo udario. Prezabacio sam desni štap i srednji. I sad ću da naranim još malo. 2 sata je. Ajde, njima. Vreme za ručak. Malo pre prošao čuvar. Kaže mi da je se mrestila riba pre 2 dana još uvek. Tako da nismo neke sreće. Ali za sad smo uspeli nešto da uvatimo. Nećemo kako će biti do kraja. Tu je riba, mrda se, kreće se, ali nije zainteresovana toliko za hranu. Evo je riba. Pa su lepe ribe jako, samo što je mrest pa su izubijane. Jako kilavo jede, jako, jako, jako. Uopšte nisu zainteresovane za hranu. Uopšte. Ovo su baš lepe ribe. Nisu ni male. Ovo mi je 4. riba po redu. 3. danas. Samo da izađe. I skoro sve na ovaj srednji štap. To je nasred hranilišta. Levi mi je levo, desni, desno. Mislim, na hranilištu su sva 3 štapa, ali ovo je baš usred hrane. I opet pop-up. Na levo mi je tajger. Imao sam jedno pecanje, to sam sad prebacio malo pre. I na srednjem i desnom je bujila. Još se ni PVA nije otopio sve. Jo, što si lepo! Noći. Baš lepa riba. Divljak. Ne smijem da je vučem, ne znam kako se zakačila. Ona jedna mi je otpala na pola puta. Sad se plašim da je vučem. Što znam da kilavo jede i ne znam kako je zakačeno. A danas menjivog vremena, malo kiša, malo sunce, malo vetar. Baš katastrofa. Dođi. Opa. Moj si. Dobre, ušao me redov. Uf. Namestimo dušek, pošto neću da ih ucaram na sve strane, s prostog razloga što... Ma daj, ovaj isto velik. Neću da ih ucaram, zato što su kilavi. Ova riba ima 10 kila, sigurno. Verovatno i preko. Na brzinu ću je dići. I to je to, ide nazad. Jel je mrest, ne bi volio da se ošteti neka riba. Pa da, mogao sam je vući kako sam hteo, nikad ne bi otišao. Apsolutno nikad ne bi otišao. Ju kako izubijena, baš teta.
samo ćemo je dići na sekundi, ide nazad. Jako lepa riba, četvrti za danas. Ide odmah nazad. Tako. Ribu smo vratili bezbedno. Mi smo uzeli našu sliku. Svima super. Hvala, bijeli pop-up. Bijeli pop-up. Počela kiša, ja uneo kamere da ne pokisnu i udari riba i naravno otpadne. Da sam gubio vreme na gluposti. Ta! Kad ja treba da krenem kuće, onda krene riba. Izgleda da ovdje riba kreće popodne, pošto sam imao 3 ribe za redom. Nažalost, realizacija nije baš najsjajnija, ali bit će bolje. Kako mi ova posljednja otpala, ja... Tačno, nemam sreće. Krenula kiša i ja vratio kamere u šator da ne kisnu. I u tom trenutku mi udari riba. Onda ostaje kamere, trči nazad, lupaj kontru. Onda trči gore opet da upalim kamere. Dok sam ja upalio kameru, riba se izmigoljila i vuko sam je, katastrofa. I dok sam se vratio za maranju, otpade. Ostali polako pakuju. Izgledam se nije svidjelo pecanje danas. Jako slabo radi riba. Ja što sam video 4 ribe upecane, osim mojih. Baš slabo. Mresti se tamo, mrda se stu kod kog pecam. Dobro ne ispadne. Juče, kaže mi, bili tu ove sudije neke. Kaže, juče lupalo još trsku, tako da. Ja sam prezadovoljan rezultatom. Prezadovoljan. I sviđa mi se ovaj novi sistem. To jest, nije sistem novi, ali ja ga do sad nisam koristio. Skroz je dobar. A spod je savršen. Spod je baš onakav kakav treba da bude. A očigledno sve ovako cakum pakum ima lepih rezultata. Probao sam druge ove likvide. Ali ovaj squid mi je dao najviše ribe. Squid mi je dao skoro svaku ribu. Dalje do toga ne znam, ali squid je dao najviše ribe. Squid plum. Već sam još nekih pola sata i krećem da pakujem, pošto je 15 do 6, ja imam sat i po do kuće. Da ne stignem baš jako kasno. Evo 15 minuta ću krenuti da spakujem šator, evo što mi ne treba. Ja da uvatimo još jednu ribu za kraj. To bi bilo super. Lepa jezera, jako lepa jezera. Ima ribe, što je bitno. Morat ćemo doći ovdje na leto. Za jedno mjesec dana kad se riba oporavi skroz. Da probamo opet. Da vidimo šta možemo raditi kad riba jede. Nahranit ću još malo, pa ćemo jeti. Tamo mi još malo spod ostalo.
Ovo sad nek stoji. E, idem da pakujem šator. Evo je riba, usred hranjenja udari. To je tajger. Nadam se da se neće upetljati. Evo ribe za ispis. Kako sam srećan. Uf. Ostalo mi je spoda i jedna raketa još. Tačno rekao, ajde još. Ovo bacam i pakujem kad ono riba za ispis. Is. Jako sam srećan. Lepo sam se napecao do kraja. Ne mogu uopšte da se žalim. Mogu misliti kad riba radi dobro kako izgleda. To je riba na svakih 5 minuta. Pogotovo s ovom kombinacijom. Spod je vrhunski. Jao, lepotice. Kukolika glava. Boga mi. Nije mali. Nije mali. Nije uopšte mali. Yes. Kakva riba za ispis. Yes. Yes. Presrećan sam. Kakva riba za ispis. Kakva riba za ispis. Ja sam oduševljen. Ali ćemo sad staviti u veliku kadu, pošto se moja suši. Zabolo se školski, otišao bi nikad. Koliko usta ima. Kako lepa. Izuzetno lepa riba. Skinem ja sat iz, da je ne oštetimo slučajno. Debela. Ovo ima jedno 17 kila. Jo, što je dobro. I koliko je riba. O, Bog. Izuzetna riba. Ide nazad, daj ne mučim. Kakva riba. Ne treba meriti, ali nikak treba da je mučim. Jel je jako debela i velika. Tačno ću ja ovaj tajger da vratim još jednom. I to tajger iz kante. Rekao, ajde, kad već hranim ceo dan da probam. A ekstra karp iz Temerina pravi savršen spod. Savršeni kraj jednog savršenog dana. Linkovi od svih proizvoda koje sam koristio danas se nalaze dole u opisu, možete pogledati. Još jednom da se zahvalim Extra Carp timu iz Temerina što su omogućili ovo današnje pecanje. Ja se nadam da ću se vratiti još jednom na ovo predivno jezero, da probam još jednom da pecam. Naravno kad ne bude mrest. Ima jako lepih riba, jako velikih riba, sačekat ćemo malo da se oporave, pa ćemo doći ponovo da ih pecamo. Zahvaljujem vam se još jednom na gledanju, pa se vidimo sljedeće nedelje. Ćao.